Mi smo danas u Palati Pravde, u Višem sudu u Beogradu, sa kim zajedno organizujemo tematska otvorena vrata na temu medijskih sporova. To su u stvari forumi za diskusiju koje omogućavaju građanima ne samo da čuju svoje predstavnike pravosuđa, već i da neposredno komuniciraju sa njima. Sam program otpočeo je pre nekih 3,5 godine sa idejom da pravosuđe u što većoj meri približimo građanima. Otpočeli smo tako što smo zajedno sa Vrhovnim kasacionim sudom odredili 15 osnovnih sudova gde ćemo da sprovodimo širok spektar aktivnosti, između ostalog aktivnosti poput ove danas, sa idejom da približimo pravosuđe građanima. To su bili mahom sudovi koji su bili nagrađivani za efikasnost u svom radu neposredno pred početak našeg programa, jer je ideja bila da promovišemo pozitivne primere, pozitivne aspekte našeg pravosuđa, tako da 3,5 godine kasnije program od inicijalno uspostavljanja saradnje sa 15 osnovnih sudova je se proširio na saradnju sa preko 60 sudova i tužilaštva svih nadležnosti. Svaki nedelje smo u nekom drugom mestu, svaki nedelje organizujemo neku novu temu, neka nova otvorena vrata pravosuđa, ali na teme koje biraju građani. Dakle, teme su one koje su najrelevantnije građanima. Tako da, recimo, prošle nedelje smo bili u Osnovnom sudu u Užicu, pričali o nasilju u porodici, pre 2 nedelje bili smo u Osnovnom sudu u Nišu, gde smo pričali o pravu na besplatnu pravnu pomoć, a danas u Višem sudu pričamo o medijskim sporovima, upravo jer postoji jako veliko interesovanje javnosti o tome kako mediji izveštavaju o sudskim postupcima, šta je prezumpcija nevinosti, koje su to sve mehanizmi zaštite prava iz zakona o javnom informisanju i medijima, kako se oni upotrebljavaju, ali kako se oni i zloupotrebljavaju od strane nekih tabloida.